U petak 9. februara u galeriji Selo Doma kulture opštine Novi Bečej u 19 časova biće otvorena izložba slika Novobečejke Marije Vujackov. Po rečima stručne saradnice pomenute ustanove kulture Edit Zerebeljitenji, ljubitelji likovne umetnosti sa njenim stvaralaštvom upoznaće se kroz postavku koja nosi naziv Moj čarobni svet. Na prelep način krećemo sa novom sezonom izložbi u ovoj novoj godini. Sugrađanka Marija Vujackov, koja je onako sveža u ovom svetu, ali se onako zdušno dala i zaista od srca slika i uživa u tome, pa smo pomislili da ipak pokažemo našem Novom Bečeju koga ima od tih takvih entuzijasta umetnika koji zaista sve svoje vreme i svoju energiju ulaže u nešto pozitivno, a slikarstvo je definitivno pozitivno. Pozivam naše drage sugrađane da dođu, da podrže našu mladu umetnicu, da uživaju u njenim radovima i da zajedno slavimo sa njom.